Pitanje za predsjednicu Vlade Srbije Anu Brnabić. Nemački Gruner koji posluje u Vlasotincu u poslednjih 2 meseca otpustio je oko 100 radnika. Najpre 30 sporazumno, pre neka 2 meseca, zatim krajem juna još 70 njih. Istovremeno je potvrđeno da je turski proizvođač džinsi koji je poslao u Leskovcu SMS porukom obavestio oko 700 zaposlenih da im prestaje radni odnos. Mene zanima, siguran sam i građane Srbije, koliko je država, koliko su lokalne samouprave Vlasotinca i Leskovca uložili u ove fabrike, koliko je koštalo zemljište i zgrade koje su im poklonjene i koliko još naših para država je odvojila za subvencije ovih privrednih subjekata. I ako možete da nam objasnite kako se ovaj sistem isplati Srbiji, mislim na poklanjanje zemljišta, infrastrukturi i davanje ogromnih subvencija po radnom mestu, isključivo stranim investitorima, dok naša poljoprivreda nestaje. Da li je tačan podatak koji sam dobio da je konkretno turski džinsi dobio 67.000 evra subvencije po svakom radniku, a bilo ih je 700 novozaposlenih, što je ukupno 47 miliona evra.